Ja bih htjela samo da kažem nekoliko rečenica o Belgrade Language School i kako oni me pomogli da uči srpski. Ja također učim u Belgrade Language School, ali ja sam u grupni čas. I u stvari, ja sam čuo o ovom školi zbog Liza. Neki video ona je rekla o ovom školi, onda ja sam probao i da, mogu da kažem da iskreno baš je dobro. U mojoj grupi mi smo samo 2 učenika i to je baš dobro, zato što imamo puno vremena da pričamo. Prve 30 minuta tačno, radimo, samo časkali smo. Da li znaš koji je dan danas? Pošto je 1. april. Dan budali? Ne, mi kažemo dan šale. Ok. Dan budale. I naš profesorka je također super, a Marija, manje domaći sljedeći put, molim te. Pa vidite kako koristim padeži sada, pa znači da ja sam bolji. Znači ova škola je dobra. Not good, Dad. Nije bilo dobro padeži, ja pa izvini. Ali ok, ako padeži nisu dobro, to je zbog pritiska, ne zbog profesorka. Imamo domaći, puno domaći uopšte, ali što je dobro, zato što ne moramo naravno da pravimo sve domaći. Ali ako hoćete, ako imate motivacija, imate puno između svaki časa da radite. Uradiš domaći, imala si 8. 11. vežbu, je li tako? Samo da vam kažem, ja uvek radim domaći, ali taj čas koji mi snimali nisam. Takav loše primjer za video. Ali znaš što je smiješno što si jučer rekla kao, možemo kao to da idemo prvo malo pričamo pa provjeravamo domaći. Uopšte, u početku časa mi se igramo, a poslije zavisi. Možemo da vidimo neki gramatički stvar. Znači crtati, crtaju. Onda od uvek sam pogrešila. Da, znači crtati ti je druga grupa, normalno. Da, shvatila sam da pogrešno sam stavila mnogo beleške u Ankiju. Pa problem je ponekad ja čujem nešto i onda odmah dodam u belešku i onda pogrešno sam čula ili bila sam pijana i nisam mogla da vidim šta sam pisala. Nije valjda da kada si pijana stavljaš u Anki? Ali moram, u taj trenutku najbolji trenutak. Usred razgovora, čekaj, Anki. Da li bi to ponovio za mene samo da snimem da ubacim u Anki? Evo ga. Ali ponekad mi studiramo neki tekst ili neki snimak. 3. Na ovom mestu nalazi se pešački prelaz. 4. Ovde možete izaći sa autoputa. Ali uopšte na mojim časovima mi ne studiramo puno gramatiku, kao što možete da slušajte, zato što ja sam to birao, zato što hoću prvo da učim više vokabular i da razumem više, a sad ne hoću da učim gramatiku. Ako ne razumem reći, Ema će me objasniti na srpskom, umjesto samo da prevodi na engleskom. Znak na kome je nacrtan jelen. Da ne znam što je jelen. Da, znam. Oveka. I to kao upozorenje. Da. Mi imamo isti stvar, ali sa kengurima. I jedan je na znaku kengur. Da, ali stvarno. Ne šalim se. I to je ono što je dobro na ovoj školi, je da oni poštuju šta hoćeš. Naprimjer, ako hoćeš samo gramatika, pa časovi će biti samo gramatikom. Ali ako hoćeš samo da pričaš, da vežbaš, onda će biti samo to. I to je baš dobar point. Oni imaju konkretnu strukturu. Nije samo za čas, ali također za napredovanje bliže ciljeva, moja ciljeva. Oni su baš profesor srpskog jezika, ali za strance. Jer, na primjer, kada učite srpski Srbima, u poređenju sa strancima, to je baš drugačije. I drugi stvar što je baš dobro je da uopšte profesori ne prekidaju. I to je baš važno za mene, zato što ne volim kad počinjem da pričamo nešto i onda pa ovdje imaš greška, to je lokativ, ne akuzativ, šta pričaš, o tome pričaš.
I da onda ne prekidaju kad pričaš, ali poslije, kad si završio, onda će da te kaže šta je bila greška. I to je baš super. I mislim, to je to za taj video danas. Ako vi ste baš vredne pčele, možete također da nađete profesor ili na iTalki, ili Belgrade Language School, ili drugu školu. Nema veze, ali šta je najbitnije je da imate neko sa kim da pričate. To je baš važan stvar. Poenta za taj video. Onda vidimo se sljedeće nedelje. Ćao. Ljubim vas. Ajde, čao, čao. Ali nisam imala strpljenja za toga. Šta sam uradila umjesto? Ja sam kupila knjigu. Evo ga. 2000 najčešći korišteni reči. I učila sve reči iz ove knjige.